Zdravo svima dragi moji sanjari, dobrodošli u današnji video ovogodišnjeg vlogmasa. Snimam zimsku rutinu nege lica. Stalno mi postavljate pitanja na tu temu i već je bio jedan video dnevna rutina, a sada ću vam pokazati trenutnu zimsku rutinu. Sjećate se da sam vam pokazala ovu komodicu koja se vrti, na kojoj su uglavnom preparati za negu lica. Nije perfektno organizovana, ponavljam, zato što svaki čas mi je nešto potrebno sa nje. Uglavnom ovo što vidite ovdje ćemo koristiti u ovom videu. Da, ni svetlost mi ovdje nije savršena, ali šta je tu je, nema veze. Jako mi je ovdje loša svetlost, ali nema veze. Prvo ću sa ove dve štipaljke, ili ovo štipaljka jeste, skloniti kosu sa lica, zato što ja imam ovu najiritantniju kao bebi kosu koja se večito zalepi tu. Uvek pre nego što nanesem kreme obavezno pređem lice tonikom, koji god. Samo ne volim neke sa alkoholom koji dodatno isušuju kožu i koji onako peckaju. Ovo je Farmacy Skin Trends. Odličan i lepo miriše. Volim i onaj Lancome roz sa mirisom ruže. I ovaj pamučna vata. Strašno sam umorna. Ne smijem ni da vam kažem koliko je sati. Mnogo sam rano ustala. I to se jako vidi na licu. Posebno podočnjaci. I obavezno vrat. Pišu mi devojke da masovno zaborave da tretiraju vrat kremama i serumima, što je velika greška, jer se na vratu vide bore jako. Dobro, kada sam lice očistila, prelazim na ružinu vodicu o kojoj sam vam toliko pričala. Obavezno lice osvežim njom, predivno miriše. Malo je hladna. Baš je hladna. I tako sačekate minut, dva da se pore otvore, mada trebalo bi već da su se sa tonikom otvorile. Koliko lepo miriše. Kao oni vrtovi sa divljim ružama, onim velikim. Prelazimo na predeo oko očiju, koji jako me iritira, zato što zaista se tu najviše vidi ovdje. Nekako, baš sam mislila da sam jedina osoba koja nema podočnjake dok se nisam porodila, a onda naravno sa manjkom spavanja, umor i iscrpljenost se mnogo više vide na licu. Dakle, za oči obavezno imam neku kremu za oči, serum. Volim ovaj Farmacy, jako je pristupačan, mama mi šalje iz Srbije. I lagano je oko očiju, koža ga brzo upije i bude taj predeo jako mekan. I da, molim vas, kada pričam sa drugaricama na ovu temu, one kao pa nemam bore, pa da, ali tretiranje lica kreće pre nego što se pojave bore. Da se ne bi pojavile i da bi sporije taj proces išao. Dakle, krenite da negujete svoje lice ozbiljnije u 20. godinama. I obavezno imam neki malo uljani serum. Sad imam ovaj 24 karat gold, ali ono što preporučujem, a ja nisam mogla da nađem kad sam išla u nabavku, to je recimo ružino ulje. Inače za ovu rutinu mi je rekla moja kuma. Obavezno ide serum na domali prst, to jest krema, a serum ili ulje ide kap, 2 na kremu i onda razmažete sa ova dva prsta i krenete od unutrašnjih uglova preko kapaka i tako kružnim pokretima i trudite se da ti pokreti idu na gore. I tako i kada skidate šminku. Na gore. Ovako. Tako. Ovo jako prija. A ova ružina vodica divno miriše.
E pa zato mi je i neuredna ova polica, zato što uzmem sa jednog mjesta i zaboravim odakle i vratim bilo gdje. Jezivo, ovo ću morati sutra da složim. Dobro, sad prelazimo na krem. Razlika, na primjer, između moje letnje i zimske rutine je ta što naravno da zimi moramo još više da hidriramo lice, jer je koža mnogo sublja. Bukvalno ne prepoznajem svoju kožu zimi. Tako da bih vam toplo preporučila ovu kremu koja najbolje hidrira kožu. U pitanju je Clinique Moisture Surge. Ova je ima hidrataciju u trajanju od 72 sata. Ne znam kako, pogledajte koliko sam potrošila za manje od 2 mjeseca. I ova krema je jako razmaziva. Krenut ćemo od čela na gore. Jako je prijatna, nekako je gelasta, jako vodena. Nije ona teška krema i brzo je upije koža. Onda idemo na obraze i nos i obavezno vrat. Tako. To je to o čemu sam vam pričala. Ruke, naravno. Ruke su inače zimi jako suve, posebno sad u toku pandemije kada svaki čas koristimo razne sanitajzere i alkoholna sredstva. Ne prepoznajem svoje ruke. 10 godina su starije nego što su bile. I za kraj, nikako ne zaboravite pre nego što odete na spavanje da stavite svoje omiljeno labelo, jer i usne moraju da se hidriraju. Dior. Prelepo miriše. I tako je nežan, kao neka vanila. Kao da malko ima neke bojice. Evo moje lice malo bliže. To su 2-3 te pore koje me jako iritiraju. Nikada nisam stavljala nikakve filere u pore, ali to planiram. I ovdje imam ja. Evo, kao što vidite, malko mi se svežina vratila. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Pišite mi u komentarima čime se vi negujete i ako imate neki savjet, preporuku, molim vas. Obožavam da čujem tuđa iskustva, tako sam i saznala za ovu rutinu preko svoje kume. Na početku izgleda komplikovano, ali kad vam pređe u naviku zapravo i nije uopšte komplikovano. Ukoliko vam se ovaj video svideo, ostavite like i pretplatite se na moj kanal, a mi se svakako družimo sutra u okviru ovogodišnjeg vlogmasa. Hvala vam na pažnji i na divnim porukama. Ljubim vas!